Većina devojaka sa sela, kad završi srednju školu u gradu, tamo i ostane. U selu Gunjaci kod Osečine imamo drugačiji slučaj. Ivana Ilić vratila se u svoje selo na svoje ognjište. Posle završene srednje škole, ostala si na selu. Šta je te navelo na to? Pa nisam tražila posao, iskreno i neki posao da se nađe, to je sve 3-4 mjeseca radiš i oni te otpuste i ostala sam na selu sa svojima i posle toga bilo je tu nekih što me sprečavalo da ne odem u grad da radim i jednostavno volim ovdje da budem jer selo je ipak malo bolje nego grad i jednostavno svima bi preporučila selo nego grad jer tamo u gradu nemaš nigdje da izađeš, ovdje selo imaš i da odeš i u komšiluk i da malo radiš i da se odmoriš i sve je ostalo što je potrebno za neki život ko hoće da živi i ko hoće da radi. Ovdje si svoj na svome? Da, baš tako, svoj na svome i možeš da ustaneš kad hoćeš, da legneš i da radiš koliko ti hoćeš i koliko ti možeš za jedan dan, pa drugi dan opet i sve tako u krug dok ne dođe zima. Kad dođe zima, onda malo se družimo na prelu, predemo, pletemo čarape, džempere, malo vezemo, pravimo malo kolače, dođemo, malo sedimo, pričamo, igraju ljudi karte, sastanemo se i vidimo jedni i druge. Jer preko leta ne možemo, imamo dosta obaveza, kupina malina, tu su poslednje šljive, prikupljanje sena za stoku. Koliko traje tvoj radni dan i ima li vremena za izlaske? Pa moj jedan radni dan traje 15 sati, a za izlaske pa sad nađe se neko vreme, subota, neke igranke, svadbe, punoletstva, izađe se malo i u pecku, ima tu kafić jedan gdje izađemo, skupio se društvo, drugari, svi vidimo se, ali to je jedno možda u letnjem periodu jednih 10 nekih radnih subota kada bih mogla da izađem. A zimi, retko kad isto i to, nađe se vreme, ali ipak čovjek se umori od svih poslova i kada dođe vreme za izlazak, ono već gotovo možeš da spavaš. Kad dođeš u kafić, samo dremaš i nisi više za izlazak. Nađe se opet nekad vreme, bar za mene. Ivana vam je desna ruka u kući. Pa ne samo u kući, nego i u njivi, i u šumi, bilo gdje da radimo ceo dan u njivi, u šumi, u malinoj kupini. I kad orim i sejem, uvijek mi pomaže, nema kod druga da se ostane nekada nju. Ona mi je jedini osnovac sad trenutno ovdje. Jel, sticajem okolnosti tako što se desilo, ono se desilo. I mora normalno da se uzdam u nju. I zbog nje i živim dalje i radim. Da bude njoj dobro sutra kad nastavi dalje život, uda se, stekne porodicu, da ostane nešto iza mene, da zna da je imala podršku od roditelja i ja od nje normalno. Da svoj život jednostavno usmjeri u tom pravcu, da je ne posrne u tome, mislim. I čuvam je svaki dan, ne radimo cijel dan, obično nekad radimo 3, 4, 5 sati, pa odmorimo, pa opet tako nastavimo, jer mnogo je to za nju. Nekad osjeti problem sa rukom,
Mnogo je to za nju. Žensko je to dete, nije to muško. Šta kažu momci? Oni čekaju da se izađe. Pa ako hoće, on će sačekati mene da izađemo, ako neće, on će naravno otići. Ima tu momaka koji su baš ljubazni i prijatni, koji me i odvezu i dovezu i družim se sa njima, ne ostavljam je van svog društva. Uvijek smo složni, kad jedan krene kući, svi idemo i naravno svak svoje tajne ne odaje kad ispriča drugu, drugarici. Toliko smo složni jer nas i nema ovdje baš mnogo. 15 koji se baš družimo, a svi ostali su otišli na stranu i kad dođu iz Beograda, Valjeva, oni nas kao i ne poznaju. No, kao seljaci uopšte nisu u trendu da se druže sa ovima iz grada. Šta bi ti poručila tim što nisu u trendu? Pa ja bih poručila da se ne odriču svog ognjišta, svoje kuće gdje su se rodili, svojih starih predaka, da poštuju svoje imanje gdje su njihovi roditelji živjeli, bake i deke, i naravno možda će sutra i oni doći iz grada da žive na selu. Kako vas sluša unuka Ivana? Sluša dobro. Moja Ivana je mnogo dobro djevojčica. Ivani ne treba zapovest. Ona radi sve što god treba i kosi i kopa i dene seno i kupi seno i dene čarovinu i žanje čarovinu i kopa i sadi povrće. Sama proizvodi i rasadu paradajz, papriku. Ona to sama, ja ne ulazim tude. Niti mogu, ona to sve radi, moja Ivana mnogo dobro dete. A radi sa ocem, ide u polje, ide kopa malinu, kopa kupinu. Radi, ide sa ocem i u šumu, ako treba, nema ko sa njim drugi da ide. Moja Ivana mnogo dobra i ovako, ja ne znam da će se skoro dete odgajiti kao što je moja Ivana. Nije što je moja, ali to svi kažu, a hoću da kažem i ja. Kako provodite ove zimske noći? Pa ove zimske noći provodimo na prelu, svako drugo večer idemo kod komšinica koje prave prelo. Jedni pletu, jedni predu, ljudi igraju karte, imaju svoju zanimaciju, a mi ove starije bake i ja kao devojka sedim sa njima i predemo do 12 sati i družimo se, pričamo, slušam starije priče šta su oni pre radili, kako su se družili i eto.
Šta se uglavnom prede? Pa prede se vuna uglavnom, to je sad najviše, mada i to sad izlazi iz mode jer nove mlađe devojke i ne uče toliko da predu, a žene od starijih generacija od 70 i nekog godište, retko koja zna da prede, znači to su bake generacije 44. godište, 45. 46. do 52. treće generacije koje znaju da predu, a ove mlađe žene kao njihove snaje i ne trude se toliko da predu, više malo pletu, a i to izbacuju, ne vole jednostavno. Ko je tebe naučio da predeš? Mene je naučila baba da predem, imala sam 3 godine kada sam prvi put uzela preslicu i počela sa njom da predem i tu u selu je bilo prelo i nisam htjela da se odvajam od babe i otišla sam sa njom i izdržala sam to vreme dok su oni bili. Malo sam prela, ali sad eto naučila sam dobro da predem i znam da predem pomalo tu za svoju upotrebu i odem ovako negde na prelo i predem sa tim starijim bakama. Znači nema zime? Nema zime. Ko ti je preslicu poklonio? Preslica mi je ostala uspomena od dede, on mi je napravio i dan danas tu preslicu čuvam. To mi je uspomena od njega da imam sećanje da mi je deda napravio preslicu. Kada se završi radni dan i noć prekrije podgorska sela, tad Ivana sazove prelo. Ivana je jedno vredno poslušno dete koje sve zna seoske običaje, prede, plete, hekla, veze, štrika. Sluša baku svoju, ide u štalu, muze krave, siri, vari, peče hleb, mesi. Sve seoske poslove zna da obavlja i opet stigne u njivu da ide sa tatom da radi, da trebi malinu, kupinu, da seju sve, da čupa travu po povrću, da plevi luk, baštu, sve joj baka pokaže, a ona tako lepo sluša. Fina devojčica na prvom mjestu. U današnje vrijeme takvo dete retko nađe. Strašno je dobra, svima nam je draga u komšiluku, i svi je baš obožavamo i želimo joj svu sreću ovog sveta da nam bude baš sretna u svemu. Šta vi kažete o Ivani? Dete vredno, naučeno sve, sluša, radi,
druži se sa starijima, ne odnosi se ni od koga. Kako se vi slažete sa Ivanom? Super. To je devojčica za primjer. Na starinski običaj sve zna. Običaj radi sve. Sluša oca, babu. Tako. Sa ocom radi u njivi. Sva posla obavlja. Sa svima se druži. To je glavno. I dobra je, nema šta da kažem drugo. Ivana je dobra devojčica, radi, poslušna je, ide u štalu, muze krave, čisti štalu, sve radi, kućevne poslove, sprema ručak, plete, ekla, veze, ide na igranke, na prela, na sve dobra devojčica i sve najlepše želi da se lepo uda, da nađe lepo momka i tako. Koliko mladih ovdje zna da prede? Ne znam, niko sam Ivana, koliko ja znam. Ne znam. Sluša, meni je neka familija. Kad zovem nešto dalje radi, ona dođe, pomogne i mi njozi na nama. Nema šta da kažem. Šta ste žene rekle, dva put više imam pohvaliti. Da li ste ponosni na Ivanu? Jesam. Gdje god odem, ja je hvalim. Nema joj ravne. Ona je kao neka žena od 40 godina. Za sav posao. I kućevni, i unjivi, i svugde, sve vidi i babu svoju okupa i sredi kao dijete malo. Da li to znači da će Ivana naći dobrog momka? Daj Bože da nađe i naće. Večeras sam prvi put na prelu i zaista bi voljela da naučim kao moja komšinica Ivana. Dali su mi prvo da prepredam, a kasnije ću naučiti da predem. Vidimo Ivana lepo i prede. Od koga je naučila? Naučila od mene. Samo me išla na prelo kad je imala 3 godine, 4. možda pola, tako nešto. I slikali su je da bi ostala uspomena. I ja sam pitala posle te ljude kaj nije uspjela slika. Meni je žavo i danas. Posle smo išli na više mjesta na prelo. Ona samo ide sa babom na prelo. I u kola sidnemo i otac se odvede i sa mnom bude na prelu kad hoće da ide kući. Moram da je vratim, da je uspava. Pa tek onda ja ako ću da idem na prelo. Bez mene nije spavala. Nije dala kome na krevet leći pokraj mene. Bože sačuva. Nije tela ići nego da ovako u selo bez mene sam kad je u školu pošla. A onda je morala da ide, ali kad polazi baba, dođi predam. I ja moram da idem pred nju 2 kilometra. Ako nisam došla, ona počne plakati, nema moje babe, nema moje babe. I ja tako dođem pred njoj da kuzem onu torbu. Kad je išla u Pačiće, vodili smo, ja išla i sa đacima, ali moram da idem jer obećala sam. Sve ostavim poslove u kući, a moram pred njoj da ode. U razgovoru Ivana nam je rekla da ne želi da ode sa ognjišta. Pa to je tačno. Ja sam je upućivao da ide da se zaposli negdje, znači mogu da se zaposli, nađe posao, ali ne želi od kuće. Da li ne želi da ostavi mene kao roditelja ili zaista voli selo, ali više voli selo nego grad. Ne želi u grad toliko da živi. Ja sam je uticao da ode u grad da bi zaposlila se, da bi imala svoj dinar sutra kroz život, da mi neko sutra kaza, ej, ti zavisiš od mene, ali jednostavno voli selo. Tako je nekako. Buče to selo, uživa u tome i zaista neću da je ni forsiram i da je preterijem s time da bi zaista napravio možda pogrešan korak. Nakon neka je, kad voli selo, neka voli, neću je znači udaljavati, neka je jednostavno, možda i to je njen, taj život, životni put da bi nastavila dalje. Tačno prije 22 godine rodila sam se na ovom mjestu, selo Gunjaci. Svoju osnovnu školu završila sam u Peckoj, osnovna škola Vojvoda Mišić, a srednju školu završila sam u Valjevu, poljoprivredna škola sa domom učenika Valjevo. 4 godine, poljoprivredni tehničar. Ovdje u selu naučila sam sve da radim, znam da pletem, vezem, eklam i naravno po polju sve ostale poslove sa svojim ocem radim. Znam da uređujem i šljive, i malo cepam drva, čuvam ovce, krave, imam svinje, kokoši i bavim se poljoprivredom. Imam oca sa sobom i babu, deda mi je umro i brat isto koji je umro pre 2 godine, bolovao je od leukemije krvi. I naravno nije mogao da se izleči što sam ja dala matične ćelije, to nije uspjelo da
kroz njegov organizam, da mu oporavi taj cijel organizam, da se on izleči.